O modi muško-žensko i više-žensko. Pričamo u narednim minutima. Danka Karović, moja gošća. Dobro jutro. Dobro jutro. Je li stvarno nešto radite ili stvarno nešto imate u glavi? Neki model, pa recimo i to što imate na sebi, to je, šta je to? Neka majica, da, košulja, šta je to? Da, ovo je košuljica, isto je moja kreacija u pitanju i stalno imam puno ideja. Nekad čak ne mogu da zaspim od ideja. Šta su vas pitali u Francuskoj kad ste bili? U Francuskoj me zaustavljaju, da, ja sam mislila, nema šanse u Parizu da dođem do izražaja niko da me primeti, zato što tamo stvarno francuski imaju mnogo stila. I bilo mi zanimljivo, sestre i ja kad smo išle ulicom, baš su nas zaustavljali i pitali, ali imate neke veze sa modom, ne zato što su me prepoznali tamo, naravno, nego na osnovu stylinga. Dobro, i onda ste rekli da ste... Da, da sam dizajner, da, i onda su se baš onako iznenadili kao pa da li imam prodajno mesto tamo, ali još je rano za to. Pa, ali naravno želim. Naravno, naravno. Koliko dugo ste već u svetu mode i da li se kreator nekada zasjeti svega ili jednostavno kaže sebi idem napred i radit ću i obzirom na situaciju? Da, da. Još sam mlada da bih se zasjetila. Nekako baš pozitivno gledam na stvari, možda zato što sam negdje imala sreće da se probijem i da krenem na vreme još iz školske klupe, tako da sam 7 godina već u modi. 7 godina zvanično imam svoj modni brend. Kada treba da se napravi revija, par dana, je ludnica. Ludnica, totalna. Mislim, o svemu vodite računa, o svakom detalju treba voditi računa. Svaki detalj, bukvalno. I sve to vama u glavi, ako imate saradnike koji rade sa vama. Jeste, bukvalno na sve moram da mislim. Od frizure, obuće, šminke, stylinga, muzike čak na reviju, svemu vodim računa. Baš ti neki detalji. Koje možda gledalac ili posetioci revije ne vide, ali vi to sve vidite. Jeste. Jeste. Ili na kraju znaju da je bilo super, ali ne znaju šta je sve uticalo na taj neki krajnji ishod. Jeste i pored svega toga desi nešto? Neplanirano? Pa uvijek se desi, ali idemo dalje kao pravimo se. Gledalac to ne zna, posetilac revije to ne zna. Jeste vi tamo pre nego što izađe model, vi ste ta koja je konačno... Jeste. Sve sredi. Jeste li tada se desi da nešto je malo onako pomereno, zato što su to unikatni modeli i zahtevaju nekad i upustu za upotrebu, bukvalno. Jel modeli, jel na osnovu modela nešto pravite, mislim, kako se potrefi baš da modelu odgovara ono što vi napravite? Aha, ne, pravim neku takvu univerzalnu veličinu i onda postoje fitinzi, to se sve proba i negde tako prema karakteru modela odredim šta će ko nositi. Boje su žive, prevlađuje, evo, i danas ima nešto belo, crno. Pa crno-belo ovako uvek u trendu. Mislite da je to boja koja je uvek za sve? To je nešto neprolazno. Evo baš sad kad sam dolazila do studija, videla sam da su izlazi žuti potpuno. Da, sve je žuto, ta boja se dosta nosi, a ja nekako ne volim tu uniformisanost da smo sad svi, na primjer, žuti. Ali nemamo žutu haljinu da kupimo kada nije u trendu. I to je sad drugi problem. Hoćete i vi preći na neku drugu boju ili... Hoću. U kolekciji imam sve boje uglavnom zastupljene. Koju najviše volite? Crno-belu? Pa ja najviše volim... Dobro, kažu da crna i bela nisu uopšte boje. Crna je odsustvo svetlosti, a bela je prisustvo svetlosti. Vi kako ste obučeni ovoga jutra, to je nešto za pre, popodne, večernje... Pa ovo može da se uklopi u svaku varijantu. Ovo je sa kovrić što imate, to nije vaše? To nije moje. Ali najviše nosim svoje kreacije, ali dobro, sad je bilo ovog jutra hladno i beli sako mi už, pa sam to... Postoji li neki trend ili žena na osnovu same sebe i na osnovu momenta, dana, može sebi da iskombinuje nešto? Pa tako bi trebalo da bude. I da li je onda ona u trendu? Pa ako je u skladu sa svojom ličnošću, jeste. Treba da postoji neki sklad. Ja nisam za slepo praćenje trendova, više za izgradnju nekog sopstvenog stila. Imali ste, izvolite. Da se prati prosto svoj neki senzibilitet. To je onda najbolje. Plavuša, crnka, smeđa. Da, i zavisi od prilike i raspoloženja. Znači, sve je važno. Sve mora da se uklopi. Pa trebalo bi. Nekad se uklapala, recimo, kajš, tašna, rukavice, cipele. Sada to... Sada nema toga. Pa možda deluje da nema. Kada neko onako sve stavi na sebe. Vi niste za to da cipele i tašna budu? Treba da budu iste boje? Poželjno jeste, ali to je sve individualno. Opet zavisi od kombinacije. Većinom ste za žene.
za žene uglavnom. Kreirate, ali na revijama ima i, revijama, i muške mode. Da, volim negdje da pravim tu paralelu s tim što je naše tržište malo slabije i muškarci su manje zainteresovani za modu. Žene su te koje više vode računa o oblačenju i samim tim i više i posla u ženskoj modi. Ja više uživam. Krećem od sebe. Ono što bih ja nosila, to i dizajnira. Kada kreirate, šta imate u vidu? Jel krenete nešto da radite, pa se to na kraju, na sasvim nešto deseto? Pa desi se to. Ispadne i kada su boji, i kada su boje, i kada su kreacije. Desi se to, naročito kada krenem da objašnjavam šta sam zamislila krojačici. To je haos, treba ona da shvati sve te moje ideje. I onda njoj dam nekada... Krojačica je strpljiva sa vama. treba joj živaca, definitivno, pošto su to stvarno zahtevni modeli, drugačiji od onoga što imamo u radnjama. I onda joj nekad prepustim samo da mi uradi osnovnu konstrukciju, onda ja kući, pošto imam mašinu i znam da šijem, te neke detalje. Evo, ovo sam, pa baš ove detalje sam sama uradila. I tako dok u samom procesu rada dođem na neku novu ideju i tako materijal me često. Imali ste kreacije i u Beogradu, ali su vas tražili i u Opatiji? Jeste, imala sam 10 revija u Beogradu do sad i jednu u Hrvatskoj. I bilo je zaista sjajno. I sada je ponovo u planu neka revica, moguće u Hrvatskoj da će isto biti, pošto imam tamo sada saradnje. Evo prvo vidimo taj detalj koji ste vi radili. To ste sve posebno, ili tako? To ste sve posebno radili. Koji je to materijal? Šta je to? Ovo je organdin, a ovo je svila. I to sam onda tako jel spajate, kombinovala. Jel spajate nespojivo? To vam... Volim, to mi je posebni izazov, da spojim nespojivo. Dobro, belo i crno to nekako. Belo i crno, dobro, ide. To je kontrast. Šta poručujete devojkama, ženama? Da obuku, da li ima veze? Pre, popodne, večer, izlazak, farmerice? Svakako da ima. To je stvari koje su nekako univerzalne i mogu da prođu u svim prilikama. Ali opet kažem, preporučujem da prate negde sebe, ne slepo trendove. Što je definitivno pogrešno, zato što ne stoji svakom sve. Šta vas iznervira? Ili može nešto da vas iznervira kada vidite kako neko obučen? Pa ne, možda... Jel reagujete ili se ujedete za jezik? Ja sam navikla na zaista svakakve kombinacije. Baš šik, pošto na Fashion Weeku imamo prilike da vidimo sve i svašta. Čak i da, ne znam, muškarci nose suknje i čipke i toliko svega ima i svih boja. A da li je to? I onda mi ništa nije više neobično. A da li je to normalno? Mislim da škoti, pa i to je nošnja, ali da li pa je to neki... Pa nije normalno, ali ja sam umetnik, ja negde mogu da razumem te ljude koji... A ko će to da nosi? Mene to zanima. Ajde, ja to svašta... ne dizajniram, znači ja to... Dobro, ne vi, ali na revijama svašta gledamo i šta sad, vidjet ćemo muškarca u suknji ili već... Neko želi da se istakne jednostavno po svaku cenu i smatra da je dovoljno biti drugačiji, pa makar to i ne bilo onako estetski, lepo. Možda u nekoj evropskoj državi da, ali baš... Da, kod nas. U Srbiji i na ovim prostorima. Uopšte, da. Ne. Jel planiramo neku reviju uskoro? Jel planirate možda Novi Sad, neki drugi grad? Pa sad je i u Novom Sadu Srbija Fashion Week. To su i pokrenuli. Hoće vas biti? Mogućnost. To je sada prošlo, možda sljedeće sezone, da. Sada imam planu da odim u Pariz, da tamo uradim katalog za novu kolekciju. Eto, to je nešto sad u bliskoj budućnosti, u planu. Povedite i nas. Može. Barem da vam nosim. Da snimamo neku reportažu tamo. I to ja ću da vam nosim te kofere i sve što treba. Važi. Nećemo sam... dati suknju da obučete. Ne, nikako. Pa možda malo i da prošetam pistom, zašto ne, ali nemojte u suknju, molim vas, mislim. To. Baš to, da. Nećemo pretim. Danka, hvala lepo što ste bili moje gošća. Hvala na pozivu. Želim vam puno uspeha. Hvala. Vidjeli smo se pre par godina, da. Eto, dogovarali, došli ste. Da. Kreirajte, radite, budite kreativni. Jel na reviji može nekad nešto i da se proda, neki dinar da zaradite? Može. Ne ode cela kolekcija odmah. Što biste vi voleli? Pa naravno, zašto da ne? Jel možete nekad nešto da, jel ste uvek originalni, jel nekad nešto ponovite, jel se to desi? Teško, ne, uvek mi izazov da radim baš nešto novo, nešto što nisam, jer već nekako, kada uradim, ne bih volila to da ponovim, imam dosta ideja. A gdje možemo da kupimo vaše modele? Preko Facebooka mogu da se jave. Da posjete vašu stranicu? Da posjete stranicu da vidiš tamo, da prodajem za jedan salon venčanice isto dizajniram, svečane haljine i venčanice. Evo sad idu mature. Da, idu mature. Pa evo, gledateljkama možemo da damo neki popust. Ko se pozove na vaše emisije, to lepo, koliko? 20% popusta. Odlično. Naprijed, mislim da je odlično. To maturantkinjama zanimljivo. A cene kakve su, kako sa cenama? Pa mogu da se prilagodim u svačiji budžet.
Odlično, odlično. Hvala vam. Hvala lepo što ste bili gošće. Ostanite još malo, pogledat ćemo neke vaše modele.